Recimo, Aleksandro, dakle datira tvoje prijateljstvo sa Zoricom i Kenišem? Ili možda sa Zlatom i Milošem, nisam sigurna s kim si bliže? Pa ne, ja obožavam Zoricu Brunsek i prosto malih nogu i slušam i sve njene pesme volim, tako da to Zorka i zna i eto, danas mi je ukazana čast ovde da pevam. Jesi li zato što je devojčica obukla te roze pantalone? Iskreno, da. Šalim se da nisam ni znala. Ali, što znam, kontam rođendan, pa eto, malo veselije boje. Da, i jedva sve stižem, kao što vidite, pospana sam i umorna. Jutro sam snimala do 4 ujutru novi spot po Beogradu. Tako da, spremam se, uveliko se spremam stvarno. Pa, da dođem gola, da. To možete da očekujete. Činilo ti se da smo ovde zvanici, ali to znači da nas evo sad zvanično zoveš na rođendan. Svi ste pozvani, naravno, 31. hotel Majdan, svi ste pozvani da dođete sa velikim zadovoljstvom. Ko će tebe pevati na rođendanu? Miloš Brkić i Nina Jovanović. A hoćeš li ti sigurno zapevaš malo za prijatelje? Poverovatno. Skrenuli su mi pažnju prijatelji da ne smem da pijem, tako da ću biti fina. Možda malo krišom, a? Pa, imaću puno Kako? Kaže, možda staviš ovo neku pljoskicu? Ne, tamo posla, doći će Nada Topčagić, tako da vidjet ćemo ko će koliko da... Čekaj, ako ti tvoje prijatelji kažu da ne smiješ da piješ? Ne, to znači, zato što je velika organizacija, zato što imaću puno prijatelja, puno ljudi, to je ujedno i promocija mog novog albuma, izlazi mi pesma tada, tako da ne bi valjalo da se previše popije, jer mora da se svi ljudi ispuštuju i da svi budu zadovoljni. Aleksandra, sad si došao sa jednom čovekom i svi su odmah povikali novi dečko. Ko? Sada? To je moj klavijaturista, nije novi dečko. Koliko ti se meti to što mi spajaju sa bilo koje muškarce koji se boviš? Pa dobro, neka me spajaju, šta? Ja sam već ogooglala, tako da mi je to... Jer s kim god da krenem negde kao menadžer, kogod da je, to mi je novi dečko. Super, neka bar ljudi misle da imam dečka. Da ne mislim cijelo živo da sam sama. Aleksandra, da li se slažeš sa Jovanom Jeremić koja je izjavila da će da uvek krije partnera od medija, da ih se ne bi pokvarila veza? Pa ne znam... Ili ćeš ti javno pokazati svoj? Vidi, ne znam šta je Jovana Jeremić izjavila, ali što se mene lično tiče, trudim se da svoj privatni život držim za sebe i to je i tako. Tako je uvek bilo to što vi otkrijete nekad. Zbog čega? Pa mislim da ljude treba da zanima gde nastupam i moje pesme treba da ih zanimaju, a ne moj partner, to je nešto jako lično za mene. Ali zvaćeš na zdravlje, možem zvati. To svakako, bit ćete pozvani. Ne, neću, da ću ga pokazati javno, ako bude želim da se snima. Možda i neće tretirati. Nema veze, ubedit ću ga, pa možda ga ja znam, a ne znam ni da će mi biti muž, na primjer. Eto, to je to. To je to. Hvala vama.